Harmonija dela Mir za prirodu. To je u stvari projekat koji je nastao uz podršku Gradske uprave za zaštitu životne sredine Novog Sada. To je jedan koncept življenja. S jedne strane, ekološka svest jeste svest o nama kako se ponašamo u prirodi. Ono što je ispred jeste zapravo potreba za ekologijom svest. Da mi prvo otpad koji imamo, tako reći, otpad u glavi našoj, našim mislima, da njih negde očistimo. Vlada i Lucija već 20-30 godina rade nesebično, dele svoje znanje, talente i ljubav prema ljudima. Današnji njihovi projekti upravo govore o tome. Znači ljubavi, razumevanja, tolerancije i pre svega razumevanja ekologije prvo u nama pa oko nas. Ne samo ekologija, nego univerzum i priroda kao nešto što bez čega mi ne možemo ni da živimo, ni da funkcionišemo. U početku kaže stvori Bog nebo i zemlju, pa onda sve ostalo. Nama kao bogolikim bićima je to predato da čuva. I biljke sviraju, ali mi ih ne čujemo. U pitanju je život koji ostavljamo iza sebe. Mislim da ovo treba da uđe u škole, da napravimo ta kratka pravila svakodnevna koja bi se ticala zaštite prirode. Pravimo tako mir za prirodu i mir za cijelu planetu, jer sve kreće od nas. Stvaranje kreativnosti, stvaranje oblik ljudskog postojanja i to je ekologija svesti. Ako ne probudimo svest unutar sebe, onda ne možemo ni okruženje.